Rusi će izbiti na Dunav, Rusi će pobediti u ovom ratu, Srbija to treba da sačeka povratak Rusije na Balkan i da uz pomoć te nama naklonjene sile reši svoje probleme sa albanskim narodom. Pa to nisu pitanja srpska, to su pitanja ruskih plaćenika, papagaja, kvislinga, koji sanjaju da ruski tenkovi dođu na naše granice i da oni Srbiju predaju ruskim okupatorima i da Srbija bude ruska gubernija. Pa vidim, evo, samo što nisu, baš su došli na Dunav, to najavljuju 2 godine, 1 dana, pa nigde ih, ne da ih nema, nego sad se bore da i ono što su zauzeli Ukrajini da zadrže. Od toga nema ništa, to je ono, to je taj drugi element ili prvi element ruskog hibridnog dejstva, da su Rusi, evo, baš na ovom pitanju vidite da u Srbiji postoje upravo ruski, proruski političari koji sanjaju da dođu na vlast protiv tih ofanzivnih grupa koje Rusija podržava, od navijača, pete kolone, koje kakvih kozaka, koje kakvih narodnih patrola, svi ti koji su sa puškama išli po mitinzima, svi ti koji ove građane sada, Vagnerovaca, građane na mirnim demonstracijama napadaju, šta rade i provociraju, pa imate sve te medije sa nacionalnim frekvencijama, to upravo, to je ta priča, to je iluzija jedna, šta mi da rešimo sa Albancima? Pa mi sa Albancima treba da rešimo to pregovorima, mi treba da sednemo da razgovaramo. Dobro, ali hoće li se Rusi uopšte baviti Balkanom? Kako će to Rusija nama da reši? Šta da reši? Pa što godina? Nam nije rešila odmah? Pa zašto smo je dali? Nama su ti, upravo ti isti ubeđivali da će nama Rusija da vrati Kosovo ako mi njima damo naftnu industriju. Pa ne da, i dali smo im Južni tok. Pa sećate se da sam rekao da Južnog toka nema. Evo sad vam kažem, to izlaska na Dunav, toga nema ništa. Pa sam kod vas u emisiji rekao da Severnog toka nema, pa su se smejali. Pa gde im je Severni tok? Rusija posle ovoga, Ruska federacija je dovedena u pitanje. Ne mogu da vam kažem 100%, ali moje kolege iz obaveštajne zajednice, svi smo mi na vezi, apsolutno razmenjujemo informacije, na stolu je raspad Ruske federacije. A ovo što, ta pitanja, to su ili iluzije, ili dobro plaćeni oni koji gledate na televiziji, koji sanjaju, koji su ubeđeni da će šta da se desi. Pa su bili na Kosovu, pa su podvili rep i pobegli prvi, a snimili film Balkansku među, onaj sramni film. su došli u Niš, ni na jednu humanitarnu katastrofu nisu izašli, vozovi skakali iz vagona, kad god se nešto desilo oni su bili negdje ili u Makedoniji ili na Kosovu, nisu bili tu gde jesu, a taj centar u Nišu je osnovan da zaštiti Južni tok, a Rusija odustala od Južnog toka, a Rusija Južni tok registrovala gde? U Švajcarskoj, da izbegne plaćanje poreza Srbiji. To su kriminalci, pa te treba hapsiti. Jednog dana će neko da se probudi u Srbiji i da postavi pitanja: ko su to ruski, proruski zlikovci koji su uništili srpske fabrike? Svi su, svi. Svi u Srbiji su, svi politički mafijaši su izrazito ruski, proruski orijentisani. Svi mafijaši su izrazito ruski, proruski orijentisani. Sve takozvane te navijačke grupe, sve su ruski, proruski orijentisane. Pa čekajte, nešto nije kako treba. Nešto nije kako treba. Evo analiza. Zato kažem, kad se postavlja neko pitanje i kad se odgovara, dajte neke argumente. Ja vam sad dajem. Svi, pogledajte, političari koji su pljačkali Srbiju, su ili ruski ili proruski orijentisani. I gde su nam preduzeća? Pa da, ja mi je dijamant zrenjaninski. Zašto fabrike po Rusiji? Što nije otvorio gospodin fabriku na severu Kosova? Zašto tamo?